I haj svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Ovog puta video je sa Lenom. Lenu ste vidjeli puno puta na TikToku, ali na YouTubeu sam je snimala samo jednom. I već sam vam snimala kako provodim dan sa Tinom i Sofijom. Imate video na mom profilu ja kao mama, znači 24 sata sa Tinom i Sofijom. Uglavnom ne znam baš kako se zove video, ali stavit ću vam tu da pogledate. I da, sada ćemo snimati sličan video, ali sa Lenom ovoga puta. Znači pogledajte samo kako je lepa. Lena je lepa devojčica. Znači preslatka je. I Lena danas ima neki rođendan. I sada ćemo da je spremamo za taj rođendan. Jutro je, baš je rano. A Lenka nam je sada ustala da gleda neki crtani. Samo trenutak. Lenka gleda crtani. Inače da, ovo sam i ja kao beba, pogledajte me samo kako sam mila slatka. Uglavnom jako je rano, ali mi idemo tek popodne na rođendan. I moram da spremim poklon, moram da spremim Leni što će da obuče. Još nisam kupila poklon, ali ovdje blizu naše kuće je jedna prodavnica. Pa ću ja sada da uzmem pare, idem da izaberem neki poklon za njenu drugaricu. Kupi nešto i meni, mama. Dobro, dušo, kupit ću i tebi. Znači, uvek kad kupujem nekome nešto, nekoj njenoj drugarici, moram i njoj. Jer to je uvek zabuna. Znači, ovdje je jedna moja torbica. Zapravo Lenina torbica, ali više moja kad tu stavljam neke pare i dokumente. Sad ću vidjeti koliko imam para u ovom novčaniku, pa ću otrčati časkom do prodavnice i kupiti neki poklon za Leninu prijateljicu. Šta je ovo? Imam samo ove neke glupe sličice koje Lena sakuplja, pa mi je tu gurala po novčanik. Zapravo ne znam šta će to tu. Aha, imam super karticu pa mogu sa njom. Ok, u redu je. Uzela sam ovo što mi treba, ovo ću sad lepo da zatvorim. Ajde, zatvori se, Sezame. Sezame, zatvori se, Sezame. Nešto me ne sluša ovaj moj Sezam. Ok, ovo ću vratiti ovdje. Ovdje torbicu, tako. I da, idemo. Inače, da vam pokažem što će Lena da nosi na rođendanu. Spremila sam ju ovu preslatku kombinaciju, kao što vidite, ovaj mali prslučić sa ovim mašnicama, ako bude bilo potrebe. On je presladak i da ne bude hladno, ja ću njega da joj obučem jer je presladak i lepo joj stoji. I ovo je nešto kao kompletić i to sam našla, to će isto da obuče. I na nogama ove sandalice. Lena dušo. Šta je bila, mama? Gledam crtani. Idem da kupim poklon tvojoj drugarici. Znači, budi dobra, nemoj ništa da radiš, nemoj ništa da preturaš po kući, nemoj nikom otvarati vrata, sedi tu mirna, gledaj crtani, a ja ću uskoro da dođem. Važi? Važi, mama, bit ću dobra. Dobro, dušo. Hajde, brzo se ja vraćam. Kupi nešto i za mene. Dobro, Lena, podrazumeva se. Rekla si mi jednom, kupit ću i za tebe nešto. Ja ne znam zašto moram i tebi da kupujem kad tebi nije rođendan, već tvoje drugarici. Ali dobro, mama, kupi nešto i za mene. Dobro, hajde, Lena, vidjet ću. Samo ti budi dobra i nemoj nikom otvarati vrata. Hajde. I da, prijatelji moji, kao što sam rekla, idem sada do prodavnice, Lena će ostati sama i da snimat ću vam kako izgleda ta naša prodavnica i put kako mi to idemo i sve. Inače, zanemarite ovo što imam na ustima, ovo mi je nekakva alergija
i ne znam kako uopšte ovo da skinem, znači meni tako ispucaju usne kada se menja vreme. Koliko god da mažem labela, ovo ne pomaže. Dakle, najprije ću se obuti, jer logično da ću ići u prodavnici i da, kupit ću nešto lepo za decu. Naravno, pre toga sam stavila ovo labelo, čisto malo da mi zaštiti usne. Znam da su već katastrofa, ali eto, bar malo da ih zaštiti. Ok, sada izlazimo. Ćao Lenka. Ćao mama. Joj, pogledajte samo kako ona mene slatko ispraća. Zaključaj vrata sada kada ja izađem. Ok, izašli smo i sada idemo na put do prodavnice. I evo društvo, stigli smo, ovo je ta prodavnica, znači ovdje ima baš puno jeftinih stvari, od knjižica i bojankica za decu do igračke i garderobe, odeće, obuće kao što možete da vidite. Ima i neka čestitka, ali ovo je novogodišnja, mislila sam da nađemo neku srećan rođendan ili tako nešto. Ne moram, hajde vidjet ćemo. Sad se ja razmišljam šta bih ja to njima mogla da uzmem, znači da imaju isto, jer ako uzmem Leninoj drugarici, onda će ona da plače jer hoće i ona. Ako uzmem samo Leni, logično da neću, moram da uzmem i za slavljenicu. Tako da, ne znam šta da uzmem, ovdje imamo neku obuću, ali ne znam da li će da im bude taman to. Ne znam koji broj Lenina drugarica nosi. Ovo su inače baš slatke cipelice. Uzela bi ih za Lenu, ali nije tu da proba. Ovdje je neka garderoba, šta je ovo? Da pogledam, ovo je neki bodić, pa ne znam da li bodić. Ne, one imaju 5 godina, šta će im to? Hoće da im bude 100% malo. Ma neću uzeti garderobu, možda ne pogodim veličinu, pa posle one to moraju da vraćaju i to. Uzet ću bolje nešto, neku igračku ili tako nešto. Da vidimo šta ovdje ima, ovo je neka sveščica, joj premedena je jednorog. Vidi ovo za devojčicu. Joj, kako slatko. Ovdje svugdje ima devojčica. Zeke, mede, konji. A ovo je knjiga Zaleđeno kraljevstvo. Da li da joj uzmem ovo da čita? Ali ona je još mala, još i ne ume da čita, ima 5 godina. Tako da ono... Nema veze. Jao, kako su lepi ovi spomenari, šta su uopšte o princeze. I to ima baš 2 slična, ovdje ću jedan za Leninu drugaricu, jedan za Lenu. Da vidimo. Izvinite, da. Koliko vam koštaju ovi spomenari? Pa jedan je 2000. A ja ću uzeti 2, dobro, to je 4000. Ok, uzet ću sa ovim spomenarima i još neku igračku ili tako nešto. Pogledajte ovo, oh my gosh. Pa
ovo je balon sirena, veliki rođendanski balon sirena. Taman, pošto Lenina drugarica organizuje proslavu na temu sirena, baš se ovo uklopilo. A koliko vam je ovaj veliki balon sirena? 500 dinara. Aha, 500. Pa dobro, onda možete i njega da mi kucite. Tit! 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 Plaćate kreditnom ili da, kreditnom karticom. Tit! To je to, još nešto? Ništa više, hvala vam. Jel treba možda da upakujemo? Neka, mi ćemo upakovati kod kuće u ukrasnu kesu. U redu. Doviđenja, prijatno. U redu, ljudi, idem ja sad trenutno kući, imam pune ruke, znači ruke su mi pune. Ali nema veze, barem ću usrećiti Lenu i njenu prijateljicu. Pa, krenimo. Dakle, ostavila sam tačno 4500 na kasi. Svaka ti čast. Evo, stigli smo. Hop. Da li da zovem Lenu da mi otvori vrata? Pošto su mi ruke pune, ne znam kako ću. Lena, dušo, stigla sam. Vidi što je mama sve nakupovala. Opa, moram nogom da zatvorim vrata. Ja, dušo, pa ti si bila dobra. Kako sam te ostavila, tako sam ti zatekla. Ja, dušo, gledaš crtani? Da. Vidi šta sam vam kupila. Ja, princeze! Jedan je za tebe, jedan je za tvoju drugaricu. Sad odaberi koji je za tebe. Meni se sviđa ovaj. Koji? Ta sa Snežanom. Jer ima Snežana i Ariel, moja omiljene Disneyjeve princeze. Sjajno. A ovaj drugi ćemo dati Sari. Mama, balon za koga je? Balon je za tvoju drugaricu Saru, pošto je njoj rođendan. Drugi put ću kupiti i za tebe. Sada nije imalo, bio je samo jedan. Dobro. Ok, dakle, popodne kada ručamo, idemo na rođendan. Ovo je Lena pripremila, znači ona je od sinoć opsednuta rođendanom i sinoć je našla odmah šta će da obuče. I da, prvo ćemo mi da se sredimo, da prođe nekoliko sata, pa idemo na rođendan i to ću vam snimati kako se sređujemo i to. Pa vidimo se u ostatku videa, ćao! Ok ljudi, evo spremili smo je. Lenka je spremna za rođendan. Hajde probuj se. Sad ćeš obuti ove sandale. Da vidimo, super ti stoje, okreni se. Divna si, svaka čast. Dobro, sad sačekaj tu ja da se našminkam i da se obučem, pa ću doći. I idemo. Uzmi ti, drži poklon. Uzmi poklon za Saru. Dobro, ovdje ćemo staviti. Ovo je tvoj. I evo me ljudi, ovo je moja odrevna kombinacija za rođendan. Ovako sam se lepo obukla sa ovom košuljicom. I dole imam ove kao zvonarice, baletanke. I da, ipak ću nositi naočare. Razmišljala sam se da li da ih stavim ili ne, ali mislim da mi lepše ide sa njima. Znači, Lenka je spremna, ja sam spremna, pokloni su spremni i sada možemo krenuti. I evo je naša slavljenica. Sretan rođendan, Saro!
Hvala ti. Konačno si stigla, Leno. Kupila sam ti poklon, evo izvoli. Hvala, prelep je. Meni je drago što si ti došla. Imat ćemo veliku pinjatu, žurku sa balonima, skakat ćemo na gumenom dvorcu. I na kraju ćemo imati oslikavanje lica. Jej, oslikavanje lica, ja to puno volim. Jej, i ja, to mi je omiljeno. Dakle, kao što vidite, stigli smo na rođendan. I da, ovo su Lenini drugari, sad ću vam ih sve pokazati. Dakle, ovo je Lena. Ćao, Leno. Ćao. Lepo se provodi na rođendanu. I da, ovo je slavljenica, ona se zove Sara. I vidite samo kako se Sara lepo doterala za svoj rođendan, znači preslatka je. Prava mala princezica. Da, ja sam slavljenica. Slavljenica mala. I da, ovo je Flynn, njihov drug, Flynn ili Filip, kako god vam je lakše. I na kraju ovo je Jovana. Jovana Gabi, ima 2 imena. Tako da ono. I sada će oni da proslavljaju Sarin rođendan. Pa se vidimo posle rođendana. Vidimo se posle Zurke. Ćao. Lenka, pa šta je ovo? Mama, ja sam sunce. Pa ti si Lena, mamino sunce, ali šta si to crtala? Pa bili su slikači lica. Odio mesec, zvezdu, šljokice i sunce. Mama, mogu li da zauvek budem ovakva? Ne, Mila, kada dođemo kući moraš da umiješ lice. Ali mama, sviđa mi se ovako. Lena, rekli smo, ne možeš takva da sediš. Kad dođemo negde, to jest kad dođemo sa nekog rođendana ili šetnje, obavezno se umivamo i peremo ruke. Ne možemo takve. Hajde sada idemo kući. Ispričat ćeš mi putem kako je bilo na rođendanu. Dođi. Hajde idemo kući. I kako je bilo na rođendanu? Super! Sve ćeš mi ispričati. Hajde. Hop. Hajde, silazi odatle. Skoči. Hop. Bravo! Hajde, idemo. I evo mene i Lene. Stigli smo kući. Hajde, Lena, izuj cipelice. Tako, bravo. Hoćeš li reći drugarima kako ti je bilo na rođendanu? Na rođendanu mi je bilo super. Super sam se provela. Bravo. A sada idemo pravac na tuširanje. Sada ću da istuširam Lenu, da se umije, da se sredi. I polako da spremamo večeru, pošto već kasno zadržali smo se na onom rođendanu. To je bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se sviđa, obavezno lajkujte, komentarišite i subscribe-ite se na naš kanal i obavezno pišite na TikToku sa kojom još lutkom želite da vam snimam dan. Ćao!